Kovačević ili Bogunović, Kiš Sremski Karlovci i Aleks Permet Sremski Karlovci. Muzika. Meni je najbolje vidim da se nađe dobro jelika vremena. A da bude ono na sobranje perizoru da možeš prosto da ga mackaš, a ovo da bude lažno. To mi je najbolje da kažeš. Ne. Vidi se što je čovjek iz medija, ostali se u koče kad je video, da.
Kamen. Može, daj.